0-11-3-0-8-9-3-9-9, halo, ko je? Halo, Nikola iz Kragujevca. Nikola, ajmo brzo, mobbing, je li imaš neko iskustvo? Imam iskustvo, naravno, vraćao sam se kući iz grada taksijem, taksista me odvezao i umro. Druže, kaži ti meni ovako, jesi ti dobro? Da, ja sam odlično bio. Jesi iz Kovina? Bio sam u zatvoru 15 dana i to je to. I sad si izašao da proslaviš? Ne, ne, ustanovi da umro srt. Ali to je dobro, to je jedna stvarno teška priča. I onda su sve novine, svi mediji pisali. Je li to mobbing? Da sam monstrum i tako da. I šta ja da... Ništa, evo, drago nam je što si ispostavilo da nije tako. Hvala ti što si ovo podelio sa nama. Hvala ti mnogo. Je on to podrignuo sad? Ne znam.